Dobar dan. Ovdje imamo jednu slatku teksa suknicu koju nećemo više da nosimo tako, pravit ćemo od nje torbu. Kombinovat ćemo sa ovom vrstom materijala da je malo osvežimo. Znači, torba je 41 cm. Mi ćemo sada uzeti ovako, 15 cm ćemo obeležiti ovdje i 15 cm ovdje na dužini. Tu ćemo ubaciti ovaj materijal koji smo pripremili. Isto ćemo tako i sa drugom stranom. 15, 15. Ovako. To radimo i sa jednom i sa drugom stranom. Tako ćemo iscrtati. Sada ćemo ovako staviti parče materijala. Ovako ćemo ga iseći. I ovako. Znači. Tako ćemo iseći dva dela. Koje ćemo da našijemo bočno. Jer nećemo, ovako ćemo ih našiti, znači idemo ovako. E, tako. Znači sečemo još jedan ovakav deo. Lice u lice. I sada idemo da ušijemo. Sada ćemo uzeti ovaj deo ovako, staviti lice u lice i krenuti da šijemo. Sada ćemo namjestiti ovako. Vidite da nam ovaj špic bude lep pedantan. Ovako. Centrirati sve da se lepo gađa. Izvukao se konac, kratko odsečen.
Sada ćemo staviti parče ovako, vidite, po obeleženom i našivat ćemo ga na suknju, odnosno tašnu. Sada ćemo ovdje završiti, jer nije zgodno, pošto je suknja, da se ovako zaokreće. Onda ćemo namestiti ovako. Ovo ćemo namestiti do ovaj špic bude dobar i idemo da ga ušivamo. Ovako. Sada ćemo i ovu stranu proštapati. Ovako. Do kraja. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Vidite, to izgleda ovako kada je a ovako će biti kada stavimo torbu. Sada idemo dalje da iskrojimo dno torbe. Idemo na krojenje. Ovdje imamo jedno parče koje je dugo 41 cm, a široko 12,5. Znači, sada ćemo njega našiti na dno torbe. Sada ćemo parče ovako staviti, vidite, na sredinu ovog. I idemo da spajamo. Ovdje okrećemo sa spuštenom iglom uvetru gdje smo dobili čoše. Malo se otkimo konac. Isto ovako zadržite iglu dole, zaokrenite ovaj gornji špic. Isto to i sada. I ubacujemo torbu unutra i spajamo. Sada ćemo ovo obraditi, izendlati i onda proštepati da bude dno čvršće.
Evo, vidite kako sada ona izgleda. Sada ćemo ovdje udariti jedan ukrasni štep, jer ipak torba treba da ima čvrstinu da drži dno, da se ne rašija. I sada ćemo da pravimo postavu za torbu i ručke. Idemo na krojenje. Evo vidite, ovdje sam isekla parče koje je dugo 40 i 8 cm, duplo je, a široko je 44. Ovo su parčići od kog ću da pravim džepove. Znači, ovo je duplo parče, nije isečeno ovdje uopšte. Ovdje ću porubiti sada, našiti čičak, imam dva dela i to ću ubaciti na jednu stranu i na drugu. Ali idemo sada da šijemo, pa ćemo usput govoriti šta radimo.